Dobrodošli u Star Specijal. Kod nas ima sve do gori. Kombinacija da bude? Deal. Kako ćemo sve četvoro da stanemo kadar? Baš smo zgodni. Zgurat ćemo se. Poznati stihovi kažu da je svanulo jutro iznad crkve Svetog Marka. Ja sam Ivan Kleut, sa mnom u studiju su moje tri divne koleginice Milica, Vanja i Olivia. Dame, dobar vam dan. Dobar dan. Od vikenda do vikenda pričamo o dešavanjima među poznatima, ali od prethodnog vikenda javnost prati vesti o Bori Đorđeviću koji je priključen na respiratoru u kliničko-bolničkom centru u Ljubljani. U Ljubljani je i naš kolega Aleksandar Panić koji ima poslednje vesti. Celokupna srpska javnost već danima brine o zdravstvenom stanju Bore Đorđevića, frontmana grupe Riblja čorba. Naša ekipa je, čim smo saznali da je roker smešten u bolnicu, krenula pod Ljubljane i nalazimo se ovde već nekoliko dana kako bismo ekskluzivno iz sata u sat izveštavali naše čitaoce o trenutnom aktualnom stanju Bore Đorđevića. Kako smo uspeli da saznamo, njegovo stanje je nepromenjeno, on je intubiran i dalje u jako teškom stanju, a za vreme našeg boravka u Ljubljani posetili smo i mesto gde on živi, tačnije naselje u kome živi, porazgovarali smo sa komšijama, odakle smo saznali da svi imaju zaista samo lepih reči o njemu i o njegovoj supruzi. Poslednji put su ga videli pre otprilike 2 meseca, a od tada ga nema, što je mnoge zabrinulo da bi se saznalo da je roker bolestan i da leži u bolnici. Ono što za sada znamo jeste da će onda dalje ostati ovde, a naravno sa svim najnovim informacijama javit ćemo se direktno iz Ljubljane. Studio. O zdravstvenom stanju frontmana legendarne rock grupe Riblja čorba ne izveštavaju samo mediji u Srbiji, već svuda gde je ovaj beogradski sastav nekada svirao. Ili kako to Petar Janjatović u leksikonu Ju mitologije kaže, svuda gde je bila uvedena struja. Podrška jednom od najpoznatijih Čačana, britkog jezika, pisa humorističnih i ironičnih stihova, stiže sa svih strana. To je još jedan dokaz da je muzika iznad svega i da ona ostaje i za svih nas, za sve nas. Pogledaj stado, anđele, se sadi paradin prosjaci. Riblja čorba jedan je od najznačajnijih bendova u istoriji jugoslovenskog rock'n'rolla. Pre nego što je osnovao grupu Riblja čorba 1978. Bora Đorđević krčio je put koji nije bio ni malo lak. Muzikom je počeo da se bavi u ranom detinjstvu, pevajući po školskim priredbama i u horu. Tokom odrastanja i burne mladosti dolazi i do prvih nevolja. Sa svojim društvom provaljivao je u tuđe stanove, a od tako stečenog novca u Beogradu kupovali su instrumente. Nakon 3 godine podzemnih aktivnosti, uhvaćeni su i proglašeni za maloletne delikvente. Bora je 7 dana bio u istražnom zatvoru, zatim je pušten da se brani sa slobode i odmah je izbačen iz Čačanske gimnazije. To je bila velika bruka i sramota za tada mali Čačak, pa roditelji odlučuju da se presele u Beograd, gde Bora upisuje prilično strogu 5. beogradsku gimnaziju. Nakon završene mature, Bora odlazi na audiciju za rock operu Isus Hrist Superstar, koja se u to vreme pripremala u ateljeu 212, gde dobija ulogu jednog od apostola. Na taj način upoznaje Zorana Radmilovića, Dragana Nikolića. Bora neuspešno pokušava da upiše glumu na akademiji, pa se na kraju odlučuje za odsek pozorišne organizacije. Potom se totalno posvetio muzici. Pre nego što je osnovao Riblju čorbu, Bora je bio član brojnih čačanskih i beogradskih sastava, kao što su zajedno Suncokret, Rani mraz. Tokom višedecenijske karijere napisao je veliki broj predivnih numera i hitova kako za sebe, tako i za kolege sa kojima je sarađivao, poput Zdravka Čolića, Nede ukraden. Prolaznike gledu, sedu gole ili ude
ostavio je neizbrisiv trag na našoj rock sceni. Jedna od njegovih najpopularnijih pesama jeste Amsterdam, na kojoj je radio sa čuvenim Eddie Grantom. Njegovi tekstovi, često šaljivi i surovo realni, obuhvataju i pesme o nesrećnim ljubavima. Ti si začesto bez mane, ti si deo vojničkih snova. Jedna od najvećih inspiracija za njegove hitove bila je beogradska manekenka Biljana Nevajda Šević, koja je bila muza za nekoliko njegovih pesama. Zabavljali su se i on ju je ludo voleo. Baš njoj je posvetio sijaset svojih pesama koji su postali vanvremenski hitovi. Bar se nasmeši kada me vidi. Ta romansa se nije završila slavno, pa je prekid ovog odnosa rezultirao pesmom Ostani đubre do kraja. Muzičar je sreću pronašao pored treće supruge Dubravke, koja je od njega mlađa 28 godina. Bora je rekao da je ona njegova poslednja ljubav. Za života je mnogo toga ostvario, a 15. februara 2021. godine pisac i muzičar nagrađen je ordenom Karađorđeve zvezde prvog stepena. Lepo je setiti se ovih numera svih koje je Bora pevao, zapravo za koje je stihove napisao. Imate vi neki omiljeni? Lutka sa naslovne strane. Ti to nešto? Pa zbog sebe, čisto zbog sebe. Lutkica. Da. Ali moram da priznam da ono što je takođe zanimljivo je zaista njegov ljubavni život. Mm-hmm. Mislim, malo je moglo da stane, ono najvažnije smo se potrudili da istaknemo u ovom prilogu, ali složit ćete se da je on definitivno bio zaljubljenik u žene i u ljubav. I žene u njega. Voli žene. Ali žene su, on to volio da kaže, malo manje volele njega. E, da, sam trudio. Da. E, ali on zna kako živi život. To je to. Znači, zaljubljivao se koliko je hteo, napisao je toliko hitova i ostao je van vremenski lik i tako će biti zauvek. Šta god se desilo, ali mi šaljamo pozitivnu energiju. I često je, u stvari, Bora inspirisao mnoge muzičare, između ostalog, evo, recimo, Momčilo Bajagić Bajaga, koji večeras proslavlja 40 godina svog benda, dakle, pre 40 godina napustio je Riblju čorbu, pisao je stihove Kad hodaš ne zastajkuješ, recimo, koje je otpevao i Bora, koje, sticajem okolnosti, recimo, to mi je uvek bilo zanimljivo kako je to jedan bio od najvećih promašaja, na primjer, koji Čola nije procenio, a njemu je ponudio, ili tako? Jeste, upravo tako. Baš je Bajaga pričao o tome u emisiji Sceniranje, mm-hmm. da je Kad hodaš odbio Čola, svi znamo na kraju šta se desilo, prosto sudbina je tako htela, a predlažem i da čujemo šta je Bajaga pričao o Bori čorbi u Sceniranju. Hajde da se prisetimo. To je bio jako značajan period u mom životu, mislim, to je moj prvi veliki bend i ja sam bio, ono da kažem, prilično lojalan dok je to trajalo i trudio sam se maksimalno da dam. I Bora mi je davao puno prostora već od drugog albuma. Ja sam uvek imao bar nekoliko pesama i puno sam stvari napravio za čorbu, puno sam naučio od pokojnog Rajka Kojića i od Miša Aleksića i od Bore i od, mislim, oni su me uveli u posao. Ja sam 6 godina svirao u čorbi. Nekako sam došao u trenutku kad je bio prvi i drugi singl i tamo je bend krenuo ono uzbrdo karijerom i svaka godina je bila sve bolja. Šta sve stane u tih 40 godina, boga mi, ovo što si ti malo čas pomenuo, zaista mnogo toga. Ali najminimalnije, ovo je baš onako suženo, mi bi o ovome mogli da pričamo još 8 godina, ono, otprilike, i bilo bi nam malo, ja mislim. To su ti vanvremenski likovi. Ovi ispod 30. Stani, sad sam pošla kažem, nego sačekam Olivija da završi, vanvremenski hitovi i likovi, zato što ih ja slušam, slušali ste i vi slušaju i ove mlađe generacije, još mlađe od mene, znači 2000. Ne, oni što imaju 5 godina. Ajmo da raspravimo ovome, ovi kao i vi, što je aludirala na nas. Ne znam ja ništa. Kratka pauza. Idemo na pauzu, brzo. Da,
Dakle, ko što rekoh na samom početku, od vikenda do vikenda, mi nešto ovde pričamo o ljudima, ali isto tako od vikenda do vikenda vi svi komentarišete. I ajde da vidimo zapravo šta je obeležilo to prošlu emisiju, koje od naših tema. A li misliš da ljudi mogu da se opamete u tom jednom sudaru? Klepi po džepu, pa ćeš da vidiš kako će da se opamete, ali ne to 1000 evra za to nije. Šta je 1000 evra? Kad je napravio štetu od 100 hiljada, šta mu je problem? Ko zna koliko puta je on bio u tom stanju. Grešiti. Ali sada je sve to došlo na naplatu i dobro je što nije bilo povređenih. Dobro je što nije bilo... To sam rekao, znači šteta je šteta, ali na svu sreću da ovde nije bilo. Ali ovo je veliko upozorenje za njega i ozbiljen znak. Ali treba znati kada stati. Što ti reče sad, znači... Ljudski je grešiti, ali ponavljati nešto neprekidno, onda znači da si bahat i bezobrazan. I 7 dana kasnije, mislim da se ništa nije promenilo, niti se to nije opametio, niti je ovo što smo mi pričali na njega, bar imalo efekta. Ali dobro, Bože moj, daćemo vremena da vidimo da li... Ali ja se nadam da na gledaoce jeste imalo efekta. To sam sigurna. Čekaj, ti si bila na nekoj svadbi, je li tu bilo... Policije nije bilo. Paklenih vozača. Dobro. Sigurna sam da je bilo na paklenih vozača, ali kada ih klepe po džepu, smirit će se. Ali klepe, klepe. Dobro, to si rekla i onda i ja se slažem. Složili su se i gledalci naši. Gledao sam po komentarima. Odlično. Tvoja tema je takođe prošle nedelje dosta odjeknula. Kamile u Dubaju i tako dalje. Da, da. Mislim, vrhunski komentar bio. Vini, jaja uvek isplivaju. Jaja, bravo. Kad se o jajima govori, to je to. Cifra Pilići. Ako ima nekog ko možda nije to video prošle nedelje, ima priliku sada. On je rekao da imaju puno radnika, da se on toga ne stidi što radi, da je to njemu sada biznis i od kog zarađuje i on. Zašto bi se stideo, ljudi moji? Ja bi crkla od radosti. Kompleksi, kompleksi. Ja bi se stvarno crkla od radosti da imam neki zanat u rukama. Znači, uopšte ne vidim problem. Svojevremeno su i sestre Rodić prozivali kako prodaju jaja, piliće, šta je sve, šta sve nije bilo. Pa vi jedete i kupujete ta jaja. Tako je. Znači, nisu ih one smele, nego njihove kokoške. Stalno busamo nešto, Srbija je ponosna, mi smo zemlja seljaka, naši preci. I onda neko krene da se bavi poljoprivredom. Počne upravo to. Eto. Ja i dalje mislim, isto što sam rekla i u prethodnoj emisiji, ne vidim problem šta više, bravo ljudi, nastavite tako, dokle god je ovako vrednih i radnih ljudi i mi ćemo imati sveža domaća jaja. Ja opet o jajima, dobro. Mladi preduzetnici sa jajima. To što ti misliš, ako misliš to što ja mislim, sram te bilo. To što ja mislim, to je moja stvar, sram tebe bilo. Idemo dalje. Evo ih, kokoške odmah. Kako je jaje bez kokošeka? Nego da idemo mi dalje. Ajde, idemo. Šta smo spremili za ovu nedelju? Op, op. Op, op. Štikla pevačice Severine Vučković stala je na asfalt graničnog prelaza Bajakovo, ali pevačica u Srbiju, gde je pošla da peva na nekoj privatnoj zabavi u Beogradu, nije ušla. Zbog svega što se u tih nekoliko sati dogodilo na graničnom prelazu, Seve se okrenula i vratila kući. Ne sumnjam da znate šta se dogodilo i da o tome sigurno imate mišljenje, ali da sumiramo. Granična policija je zamolila Severinu i njenog menadžera da stanu sa strane. Manje je važno, ali je zanimljivo da je pevačica morala do toaleta kada je čula da na prelaz stižu inspektori iz Beograda. Pošto su inspektori utvrdili da u vozilu nema oružja, pitali su za radnu dozvolu, a Seve je potom odvedena u zgradu policije na razgovor. Pitanja su se ticala njenih stavova koje je ona ranije iznosila na teme osetljive za Srbiju. Ona je odgovarala, ali po završenom intervju, kada je i potvrđeno da može da uđe u Srbiju, okrenula se, sela u auto i pošla na drugu stranu. A onda sutradan poručila, Srbijo, volim te, ali neću dolaziti. I šta ćemo sad? I šta ćemo sad? Tako je, šta ćemo sad? Joj, sad kom obojci Tom i Jerry, to je to od prilike. Da, čujem. Pa ne znam šta da ti kažem. Da li vas je potresla ova
priča. Jeste, zato što je otišla predaleko, predaleko, predaleko. I bukvalno ja ne znam da li postoji neka osoba koja se trenutno ne bavi ovom temom, ali svaku na svoj način i u svojoj sferi delovanja. Ja zato i kažem, ja verujem da i naši gledaoci imaju mišljenje o tome i mislim da je ovde bilo pitanje priklanjanja Severini ili odstupanja od nje. Milica mi je zagonetna. Mislim da ima nešto da kaže. Sad kad bi ti rekla šta me muči, hoću da kinem, verovatno. Alergija. Ojda da. Meni je izgleda ovo proradila alergija na uženu, verovatno. Dobro. Ne voliš Severinu? Ne. Dobro, zašto? Samo da ne kinem. Nastavite vi. Slobodno, slobodno. Slobodno, što god kad kinem. Imamo mi odbranu. Nekako mi je ovo pravljenje senzacije. Dobro. Ona je uhvatila priliku sada i ona je zvezda, ona sada diže bunu, ona neće da uđe u Srbiju, iako su joj vrata uvek bila otvorena i sad su joj otvorena i uvek su joj bila i tad su bila, ali ona je to odlučila da svega ovoga napravi senzaciju i napravila. Njoj niko nije zabranio, ne možeš nikad više da uđeš. Ne, okej, imala je razgovor, imaju i ostali ljudi, ne vidim problem. Dobro. Problem je što nije odradila tezgu. Meni bi to bio najveći problem. A jel mislite da se okrenula zato što je shvatila da ona neće stići na taj događaj i kao evo sad su propale pare, možda imala nešto sutra dogovoreno, pedikir, manikir. Da bi stigla se našminka, sredi, pa šta će da... Misliš da to ne radi u autu? Pa de, nije stigla žena. Nije stigla. Ne možeš stići sve. Dobro. I zato se vratila za Zagreb. Sigurno. Aha, dobro, dobro. A šta ako je imala neki problem sa Bešikom? Pa to jeste. Ipak je morala da toaleta. U glavi mi je htjela... A meni je logično. Ne, ajde, kaži, kaži. Meni je logično da nastavi pravo nego da se vraća ako je Bešika. Pa to je tu negde na pola puta, ajde, nije. Mislim, činjenica bila je bliže Beogradu, ali dobro, Bože moj, njoj je zgodnije da se vrati tamo, jer tezga propala, ona se nije sredila. Bešika puna. Ona nadrndana i onda kome će... Ali čekaj, pritom to je nedelja veče. Avgust, nedelja veče, vrućina na granici, žena je imala zakazanu tezgu i odustaje jer sutra je radni dan. Dakle, ni gosti je verovatno ne bi čekali. Znači, da li je donela pravu odluku, šta mislite? Ja sam trenutno u ulozi tih gosti, u slavljenika i svega ovo. Ali ajde stano, evo došla si, dođeš na žurku i na kojoj će biti Severina. Očekuje se Severina. Nije dogovorilo 7 dana unapred, nego verovatno godinu dana ili pošto ona, jel te, mnogo nastupa. I zamisli sad dođeš i kao... A morala je da napravi frku da opravda svoj nedolazak, razumeš? Jer i dalje nikom mi nije jasno zašto ženu nisi nastavila i otišla da pevaš, razumeš? Znači, eto, to je poenta cele priče. Gospođa Vanja, mislim da ima nešto da nam saopšte. Kažite diplomat. Ja želim da kažem da je stvarno sve moglo lakše, da se taj dvosatni razgovor obavi, da ona završi do 23 časa, otprilike kad je već to sve se završilo, da ode tamo na to punoletstvo, na tu privatnu žurku gde je trebalo da peva. To je znači već ponoć otprilike dok si... To je to surprise! Taman, surprise! I da jednostavno sve prođe bez te neke medijske pompe, bez neke politizacije samog događaja. A što nikad može ova? I da ne bude ta hajka, nego prosto jednostavno se sve normalno završi. Ali tako nije zabavno. Sad se o tome piše, priča, sad se time bavimo. Evo vidi, jel shvataš ti sad ovo? Da, pa mi sad pričamo zapravo. Tom celom situacijom i tim problemom sa graničnog prelaza, mislim, gužve i ono, zaista naiđe ti Severina i ti sad kao, o, gospođa, ajmo na stranu malo. Imate li kakvo oružje da mi to vidimo? Ona kao, ne, gospe, moja, moram ići na zahod. Pući će mi mjehur. Šalim se. Ali u suštini bavimo se Severinom danima. Ako ništa drugo, kurir je negde doprineo njenoj slavi u Srbiji svoje vremeno. Ako se sećate, sećate se, dobro, tražio se broj više. Da, tražio se broj više. Ali ono što je ona negde, jel zamerate to kad se na kraju okrenula pa kaže ja više neću da pevam, Srbijo, volim te, ali neću više dolaziti? Ma meni muka bre više od toga. Ja sam to rekla i u emisiji dok smo govorili o Željku Bebeku i svemu ostalom. Ja stvarno više... Moram, ali ne mogu da slušam to. Muzika, politika, sport, politika, sve se ne... Znači, previše je svega. Znači, to su digli na tako neki bespotreban nivo i me, ono, što bi rekli, malo stariji kufer mi je pun, bukvalno. Znači, ne mogu. Ne znam kome je zanimljivo, osim njoj, koja je ceo život showbiz otprilike. Meni to više nije ni interesantno. Sve mislim da može da se reši normalnije, lagodnije. U redu je da svako ima svoj stav o čemu god mislio, ali nije u redu da se to stvarno ovako... Meni je problem što je, na primjer,
narod nju napravio poznatom. Popularno, ok, zanemarit ćemo snimke različite. Pa dobro, nije baš narod, nego kamera. Ali je gledao narod. Dobro, ali kam... I sad je ovo meni nepoštovanje publike. Dobro, razumem. Kao, neću da vam dođem, zato što je to. Ali opet i ovo što smo pomenuli sad i taj film, mislim, to je, ja verujem da svako ovde ima u svom telefonu neku fotografiju možda koju baš ne bi tek tako rado podelio i pokazao. Što kao eksplicitno, ne? Pa, na primer. Sad će vanja... Ne. Ali zašto potežem sad ovo pitanje? Zato što mislim da se malo preteralo i u toj stvari, mislim da to omalovažavanje Severine neprekidno, kad nemaju ljudi argumente nešto da kažu, oni kao, mislim, ona je radila, ona je tina na jahti. Šta je ona to radila što niko ne radi, ne vidim ništa sporno u svemu tome. Samo imala nesreću da to vidi javnost, a na kraju se ispostavilo da je profitirala od svega. Ali to ti je balkanski sindrom, mislim, do duše, s jedne strane. S druge strane, i Kim Kardashian je tako postala poznata. Znaš, i ona nema, ona je tek od toga izgubla. Paris nije imala video koji je isplivao. Upravo to. Dobro, imamo i mi ove naše. Sve je to. Imamo i mi naše. Showbiz. Ali samo fotke. Problem je samo što mi stvarno u pravu si koristimo kad god nešto ne valja, kad god nešto nije u redu. Znači, odmah udariš na ono najslabije. Da, na ono najslabije, da. Žena oguglala na to, znaš, kao više, ni to ne zanima. Zato što negde verujem da ima ljudi koji dele moje mišljenje. Evo sad, drago mi je što ste i vi podelile sa mnom to, jer negde verujem da zaista, ajde da raskrstimo jednom za svagda, dakle, taj njen uradak sa čuvene jahte, mislim i Didi Janković ima jahtu, pa ne znamo da li išta uopšte radi tamo, ali čemu onda... Ali znamo da kome vrućemo tako je. Jahtu. Tako je. Ali svakako ono što se dogodilo jeste da je ova cela priča sa graničnog prelaza podelila javnost. Jeste, i poznate ličnosti. Naročito ženski deo. Da, i to je simptomatično kada je Severina u pitanju. Uvek se žene prve uzbude, uzbune i sve ostalo. Pa zato što muškarci pamte... Lepe stvari. Tako je, osmehe, poglede u kamere i to, ali... Mnoge su žene doživele tu osvetničku pornografiju, svašta nešto, pa verujem da je i zbog toga velika podrška i dan danas kod Severine. Evo, kad kažemo podrška... Da, nisu svi podržali. Nisu svi, naravno. Ali evo ko jeste, recimo, sa ICMC je podržala. Dobro. Severinu, napisala je ispred mene samo tama, toliko ljubavi i mržnje, ali ja sam na sceni sama... Ljubav. To je bila poruka kojom se ona i srce, da. Pa da, to je deo Severinine pesmi. Evo vidimo sada kojom se ona obratila Severini. Ali verujete da je onda tu zaista reč o ženskoj solidarnosti, kako bi se to reklo? Ja verujem da jeste. I ja iskreno. Mislim da tu nema nikakvih drugih nekih skrivenih namera. Pa koja zadnja namera da može da bude tu kraju krajeva? Mislim da... I nije tu ni sa ICMC usamljena u toj podršci Severini. Tu je i Selma Bajrami. Doduše, Selma Bajrami se... Ona je malo specifična u Bari, zato što ona je negde zbog tog, ajde da kažem, verbalnog delikta koji u suštini ne postoji više, jer on je kao krivični zakon ukinut još 89. Ali negde da ipak postoje, da li mi sad pravimo te neke spiskoje, pa kao ne volimo kad se priča o nama na taj način, a onda ti ljudi dolaze tako je da rade kod nas. Ja mislim da što se Selme Bajrami tiče da je opet sad druga strana. Kako je, recimo, sa ICMC podržala iz ženske solidarnosti, mislim da je Selma podržala iz drugih pobuda, zato što su, tako reći, stavljene u isti koš. Razlog zbog koga se pominju obe je skoro identičan. Tako da ovaj... Ovde solidarnost ima, ali, kažem, iz drugog ugla. Ali ima još jedna osoba. Konstrakta. Jeste, i Konstrakta je podržala. Ona se takođe oglasila. Čak je, mislim, bi prvo oglasila. Lepa priča Severine i emotikon srca. To je isto bilo objavljeno na njenom storiju na Instagramu. Imamo i tu objavu takođe. Evo je, vidimo sada lepo. Pa dobro. Kratko i jasno u Konstraktinom stilu. Da, u njenom stilu skroz. Ali, eto sad, kad malo idemo na ovu neku drugu stranu, pričali smo o podršci, ali s druge strane... Kontra. Kako da ne pomenemo kad je kontra, gde je kontra, tu je i JK. Da, ja sam zduše ovu Konstraktinu podršku upravo i video preko Jeleninog naloga. Ona je to repostovala i onda je odbrusila i potkačila. Obema. Da. Dve muve jednim udarcem, jel? I sad, kako vama to se čini? Pa, hoćemo da kažemo šta je rekla i gledaoci, ali evo,
da negde suma sumarom, kaže, svako ko sebe naziva poštenim i časnim čovekom, dobrim čovekom i čovekom sa zdravim razumom, javno će osuditi nekoga ko slavi i likuje zbog proterivanja pola miliona ljudi iz neke zemlje. Tako je započela, onda je nastavila u slučaju pevačice Severine, koja glasno proslavlja genocid nad hrvatskim državljanima srpske nacionalnosti. Najmanje što je ova država mogla da uradi jeste da joj pretresu auto, jer ona je mnogo gore od švercerke i dilara droge. Ona je neko ko propagira fašizam i mržnju, a takvima u Srbiji... I ovde nema nekakve ženke. Rampa. Zamisli da je Karleuša Carinik. Strašno. Strašno. Zamisli ti sad šta se... Svi smo kao iz onog stava, jo Bože, ali moguće da Jelena mora za sve živo da se oglasi. I onda zamisli ti sad... njen Instagram, koliko to gori, koliko to pršti kad je ona morala da zamoli ljude, kao molim vas, nemojte više da mi šaljete, da se ne bih nervirala. To je bila sledeća. Boleli su joj prstići od kucanja. Šta kaže još? E da, to je bila sledeća objava gde je rekla, ne šaljite mi Severinine storije, jer mi je ta bolesna mržnja odavno blokirana i ne mogu i ne želim da je viđam. Tako je napisala, pa je ponovila ono što je prethodno napisala, da joj je žao Severine i kaže, neka se ugleda na Jelenu Rozgu, veliku damu, zvezdu i čoveka. Odvuka Rozginu pesmu duet sa Sašom Matićem. Jest, tako je. O svemu je mislila, o svim detaljima je mislila. Sad, evo, kao, prozvala je Severininu, ajde da kažemo, rivalku. Mislim, njih dve se kao tako doživljavaju u javnosti, Jelena Rozga i Severina. Onda, sa druge strane, Jelena priča o stvarima, eto, proziva Severinu kako ona ima mišljenje i ne treba, ali... Zar ne dolazimo opet do toga da mi sad svi strepimo kao od mišljenja neke pevačice? Pa svako ima nekakvo mišljenje i ima pravo da ima mišljenje. Tako je. A šta je tu problem? Sad nisam... Ne, evo sad pitam, zašto sad nekome je dozvoljeno da nešto osudi, da priča o nekome, a ovde postoji očigledno rivalitet. Mislim, ajmo, ta Jelena Karleuša, dogodilo se da je isto tako i podržala zapravo Severinu. Sad sam htjela to da kažem. Znači, to nije sad... Apropo toga što si rekao, da svako ima pravo na svoje mišljenje. Nemojmo zaboraviti koliko je, ne samo domaća, javnost na celom Balkanu je bila poprilično uzburkana zbog Severinine situacije sa starateljstvom, sinom i svim ostalim. Ali da li je to bilo pitanje zato što je to Severina ili zato što je to ipak majka? I Severina i majka, jer milion i po žena je sigurno u istoj situaciji, ali nemaju čak i glas. Da, čak i u goroj. I nemaju tu mogućnost da dignu glas do te mere dokle ona to uradila. Uzburkala javnost. Javnost je maksimalno podržala i ona je žena, hvala milom Bogu, izgurala to što je izgurala. Jedna od tih koja je podržala bila je Jelena Karleuša. Da ne bude sad samo da... Ona nju pljuje, blati i sve ostalo. Naprotiv, stvarno je... I to kako je podržala, hoćete da se podsjetim, da kažem. Kaže, šta bih ja tebi, brate Srbine, radila? Jasno, kome je upućeno. Bio bi prvi muškarac koji je zatrudneo i bio trudan godinama. Nisi ti Srbin, ti si, da ne lajem, znam da budem pogana. Ako te negde nagazim, reći ću ti u lice... Lako je ovako biti hrabar, a i znam neke koji imaju malo više parica od tebe. Tako je napisala očigledno besna Jelena tada i uputila na ovaj način onako jednu burna reakcija na tu neku nepravdu kada je reč o ženama i majkama. E, ovde je solidarnost majke u pitanju. Ovde je sad ova ženska stavljena na stranu, ali... Ovde mislim da je Jelena podržala samo zbog toga što je i sama majka i što je videla da se o jednoj neverovatnoj nepravdi i radi. Tako da da ne bude da je sve samo grozota i sve ostalo. Ja mislim da je najveći problem bio retrogradni Merkur. Jel da? Sve se... Ne, zato što je to jedna od onih koji veruju te zvezde, astrologije i slično. Ne znam što on može da doprinese, ali mislim da je jako udario u ovoj godini, u ovom periodu. I mislim da je zamutio vodu, poprilično. Zamutio je, ona je bik, ja mislim, u gornju bike. A oni su baš... Poprilično se teško plivali kad je bio... Vidim. Dakle, hoćeš da kažeš? Bikovi su ti ljudi koji vole novac, vole da rade. Ma jo, ona izmišlja milice svašta. Ona ti ovaj posao ne bi odbila, nema šanse. Znači, ovu proslavu, da se razumemo. Bikovi su tvrdoglavi, strašno. Ona koja je u tom trenutku rešila da ona neće u Srbiji, ona u tom trenutku... E sad, imam ja teoriju tu jednu. A to je da, pošto sebe očigledno ima tip muškarca. Dobro. Ona voli Srbe, to ti je tako i to je sasvim okej.
ona kada se zaljubi u sledećeg Srbina, ona će nama da se vrati. Ali i u Hrvatskoj postoje komentari gde kažu pa šta nas ovo zanima, ona je onako srpska snajka. Eto, vidiš. Znači, ja sam ubeđena, Seve, sledeći put kad se zaljubi u nekog Srbina, ona se nama vraća 100%. I uvek je dobro došla. Ostaje nam da pratimo tu sliku. Ja bih onda postavio vama pitanje. Postoji jedna zezancija, ajde da kažem, na Twitteru, gde su napravili parodiju na jedan opšte poznati grafit u Beogradu, pa kaže, kad se Seve u Srbiju vrati, da li mislite da će se Severina vratiti u Srbiju? Ma vratit će se svakog čuda, tri dana dosta. Mislim, naravno da će se vratiti. Dajmo joj malo vremena da ovo sve još... Da se o tome piše, priča. Evo, još mesec dana. Mesec dana. Mesec? Za mesec dana. Imaš neke informacije ili... Možda, vidjet ćemo. Okej. Vraća se, vraća. Dobro. Na redu nam je nešto, ja ne znam više kako nazvati, top. Žena top. Žena Nada Topčagić. Aha, ovo može samo Nada. Ovo može samo Nada. Samo Nadica. Se Nada i Nada slaže se? Da, Nada slaže se. I slaje se slaže. Doviđenja. Prijatno. Šta je ovoga puta otkrila? Šta reći, svetske, a naše. Nadica je izgleda dobila ozbiljnu konkurenciju. Pesma Jutro je postala je planetarni hit zbog Zlatana Ibrahimovića, a Verina pesma Miki Milane postala je apsolutni vladar društvenih mreža. Reklamu poznatog brenda Michaela Jordana krasi nesvakidašnji muzički izbor, hit pevačice Vere Matović, a za to je najodgovorniji Luka Dončić koji obožava pesmu Miki Milane. Šta kaže Nadica? Koja je popularnija? Takav mega hit svetski, tako da ja nema šta da pričam. Prvo San Remo. Nikad na San Remu se nije pevala ni jedna pesma. Vera Matović zna pesmu Jutro je, a da li Nada Topčagić zna pesmu Miki Milane? Kaže, meni moj sin Marko kaže... rekao, jesi naučio pesmu Jutro, jesi znaš, rekao, sine se. A ko je viko? Šta je bilo? Nema veze. Sam da ne bi rekla. Ne, moj unuk voli Miki Milane. Nije lako konstantno dizati rukice gore, nogice dole. Izgleda da se Nada malo umorila. Letelo samo vamo, samo vamo. Zato što su mi deca sada dole, a ja idem sada, mislim... za 2-3 dana dole, valjda će biti topla voda, da se malo kupam i ja. Kad imam negde, ja kad imam negde stvarno nastup, kad je tako nešto značajno, ja se toliko predajem da to van mozga, iskreno vam kažem. Mnogo predajem važnost. Čekaj, šta je pisac hteo da kaže? Predajem. Dobro, nije važno. Predajem. Dobro. Za sam kraj razgovora pevačica je imala za nas jednu važnu molbu. Te me malo izoštiti, jer ovo je, sine, ovo kaplje, nemam rumenilo, znojevi. Ljubi vas i voli, Nadica. Znojevi. Znojevi, pa predajem, pridajem, ali šta reče, nije se na San Remo pevala ni jedna pesma. Pa svi znamo da je San Remo poznati i sajma automobila, kako ne. Tako je, ona se zna ili ovo za ovu toplu vodu na moru, kao da se iz bojlera kupa, a ne u morca. Ubiše znojevi. Pa ne, ubiše je, izgleda ko stolica u tinejdžerskoj sobi, nabacane stvari po njoj. Ne, ona je ustala i rekla, danas ću sve da obučem. Danas ću da izgledam ko Grinki u televiziji. E, tako. Daćemo šansu za komentarisanje malo kasnije, odevne kombinacije. Ali vidjet ćemo gde je Nada ovo nosila. Rad
Radio Beograd proslavio je 100 godina postojanja i to sa dva sjajna koncerta održana na stadionu Tašmajdan. Sve je bilo odlično odrađeno, sem nekoliko loših korekcija na licima poznatih. Neko se izobličio, neko prolepšao, a moram priznati da su se neki poznati potrudili da te večeri izgledaju baš posebno. Zaista posebno. Tako smo imali i omašene sezone, knap kostime, skakavce, dame koje izgledaju previše zategnuto, ali i dame koje decenijama niko ne može da skine sa trona. Ja sam odabrala nekoliko poznatih dama i želim da ovoga puta ne komentarišemo njihove izjave ili skandale, već isključivo stajlinge. Mada neki stajlinzi su gori i od najgorih skandala. Ali dobro, nema veze. E sad, šta želim, izvini, da napomenem da moje kolege ne znaju koga sam ja odabrala. Ja sam baš htjela na bum da bude i da dobijem vaše najiskrenije komentare, a ne ono kao razmišljao sam šta ću da kažem o kome. To gledaocima kaži, ne nama, mi znamo da nismo gledali, a gledaoci treba da ti veruju. Lako, stanite, no, stanite. Joj, ovo je počelo jako loše. A baš sam htjela da se šta... Ne, odlično je počelo. I ova najava ti je bila sve. Jel dobro? Da, ide ti, nisam ide ti. Mi čestiti. Ne. Evo, ovako čestiti. Dobro, dakle da se vratimo Radio Beogradu. Ja da, moram odmah da kažem, prvi program, moram da kažem da nisam bila prisutna kada se ta velika svečanost održavala. Čak dva puta nisam bila tu, nisam ispratila. Ne mogu da komentar. Nisam videla i ne mogu da komentarišem, ali jedva čekam da vidim što si izabrala. Naročito zbog ovih momenta zvani skakavci. Aha. Baš jedan Dirić, neću sad ništa da otkrivam, ali... Ali kada dođe taj moment sa tim skakavcima, ja nisam to najbolje razumeo, a mislio sam da se razumem u modu, da mi ti objasniš, kaže, e sad ide onaj skakavac. E sad ide... Moraš neki dati hint. E čekaj. E sad ide onaj skakavac. I da vidimo da će skakavac možda da iskoči tamo negde. Čekaj, skakavac možda kod nas u studiju ili... Ja imam ozbiljan problem sa živuljkama. Da li skočio skakavac? Ne, mislim, ja ne vidim još uvek. Čekamo ga gde, aha. Evo ga. A ovo je skakavac! Skakavac je zašao u rukavac. Pusti ti... Jeremy the Cricket. Pusti ti i proslave i koncerte i sve, ako tu nije Nada. A dobro, to je istina. Ja obožavam Nadu. Ja obožavam Nadu i stvarno sam nju, pogotovo jer sam vidjela... A što obožavaš Nadu? Zato što je žena koja je kraljica virala, koja meni radi posao šta god da pustim u njoj i to se čita. Lezi lebe da te jedinog Nade ima. Hvala Nadu, nisi mi živa i zdrava, hvala ti puno. E, evo, pogledajte sada Nadu. Kakva je bila? Ručica gore, stavlja taj skakavac. Znači, zeleno od glave do pete. Meni uopšte ne liči na skakavca. Ja ne želim da uvredim ženu uopšte, ali stilistu ili idejnog tvorca ove haljine, kao one zelene kese za džubre. Ekološka. Nisam htjela da uvredim. Pa ne, neću da uvredim, ali meni izgleda tako. Eko Nada. Ni kuka, ali to je Nada. Eko Nada, ali u plastici. Ali Nada to može. Ja kad bih obukla to, meni bi stvarno još samo ono crveno oko vrata falilo da zategne tu kesu i pravac u kontejneru. Ja ovdje sve vrišti. Ovdje sve vrišti. Ja čujem Nadu, tačno. I ova odora njena. Ovo može samo Nada. Ovo može samo Nada, dobro si rekla. Ali čekaj, stani. Ona žena stvarno ulaže. Iskreno ti kažem, ona nikad se nije pojavila isto obučena. Ona stalno ima neke zanimljive kombinacije. Jeste, bre, pričala je o tome kako ona gde kupuje garderobu, kako bira unikatne stvari i sve ostalo. To niko ne osporava, samo je mnogo drugih stvari upitno sad. Ali ja nisam vašog murti, niti da se odmah ogradim. Ja se nade sećam kad sam bio ovo lišni, znači nisam se ni video. Da. Kad sam bio baš mali i ona je meni nekako bila uvek lepa žena. I sad je lepa. Jeste. Ali pričamo o toj nekoj fazi, na primjer, 80-ih, početak 80-ih, ono koja se plavuša, jedna lepa, zanimljiva. Ali negde sam je uvek doživljavao kao ozbiljno i onda odjednom, bum, Nada eksplodirala sa onim svim svojim doživljajima. Ovo je alter ego. Alter ego. Ovo je Nadica. To je Nadica, a to je bila Nada. A to je negde Zlatka. U tvoje vreme je bila Nada. Vanja, kako se tebi dopada? Pa, meni sve ovo ide nekako uz Nadu. I taj kačket, i te šljokice, i te narukvice do pola ruke. Je, teško je. Sve to Nada. Ali znoji se Nadica po tim. To je znojeva. Znojeva. Znojeva oblilo. Znojeva je to oblilo. Ja hoću sad kao modne glasamo. Da budemo modne sviri. Jel vam se sviđa Nada ili ne? Styling, da. Pa samo to i komentarišemo sada. Pa ne, sviđa mi se. Ali to ide uz Nadu, ali... Ali nije bi bilo moj izbor odredne kombinacije. A šta si ti zeleno zbog haljine? Meni se sviđa. Nada, to je Nada i...
ona ima hrabrosti da iznese, ima lik i delo da iznese tako nešto. Ja kažem da, Nada može. Ajde. E, a ja bih voljela sada da vidimo sledeću damu. Ajde, jedva čakamo. Koja je zamenila godišnja doba, ja bih rekla. Aha. Samo da, sad ću da vam pokažem. Oho! Ja mislim da je ovo sada leto-zima. Elza, ljudi, pa ne šali se, Milice, evo je Elza, ledena kraljica. Let it go, let it go. Pa jeste, to je to, let it go. Ona ih je sve zaledila svojom pojavom. A dobro, slušaj, možda žena ima problem, na primjer, bubrezi to, pa da greje nešto pozadi, znaš? Šta ti je ovde problem, ne razumijem, ima da je žena... A ti vidiš da je to krzno, šta će krzno u avgustu mesecu? Ne vidim da je krzno, ne mogu da dobaci, malo sam čuvala. Evo ja ti kažem, ja sam to izumirala i pregledala sve. Ima krzno žena. Ali dobro, ima neki til, krzno je samo na kraju. Šta će krzno žena u avgustu? Ako ćemo da... Pa, to je scena. Na sceni je sve dozvoljeno. Još ako ima ventilator ispred... Tako da je. A ima? Nada, a Beyonce. Sigurno. Ne, ovo je Vera Matović, pardon. Vera. Idemo, Nada, Vera, šta je sledeća ljubav? Sledeća osoba je ljubav. A ne, meni je... Ajde, stvarno, mogla je nešto drugo. Nije mogla. Ja bih da pozdravim ovu kombinaciju. Ja volim žene koje kada imaju, kada uđu u određene godine, ipak povedu računa da to bude nekako svedenije i da to bude nekako u skladu. Mislim, sad ovo nije pretredno svedo, ali letom, pa sam... Ne, sa svojim godinama. Ona je ovde. Ja ovde ne delim na ono leto, zime i to ništa mi ne znam. Ovo ja mogu da opravim kao scena. Znači ti bi mogla izgledati. Nada je bila scena... Nastup, da, Nada je bila scena, doduše, kao onaj Ukrajinec Veručka, ili kako se zvao? Veručka Serdučka, ili tako jeste. Ali ja u ovom slučaju za gospa Veru Nadu Matović... Ljubav može. Dajem... Pa meni je okej. Zeleno. Meni, ne može. I ona se sigurno znojila kao i Nada. Sto je znojeva obolilo. Dobro. Ali štitila se od komaraca ovim. I bravo, komarnik je. Tako je. Bravo, lepo se. Da, ništa. Ajmo dalje, da vidimo čime ćemo se sad zapanjiti. Molim te, ja odmah da glasam. Duge noge za igranje, a gde su vruće haljine koje mirišu na maline? Ja ti se kunem da Sneki 100% može i dalje da uđe u onaj komplet iz tesne kože. Ja kad sam bila mala, ja sam toliko patila zašto ja nemam taj komplet. Ovaj niko nije htio da mi ga sašije. Pa bila sam mala, ali to je šorci, to je samo jedan mali sakojčić. Možda ima Nade, majke Nade, da mi sašije u današnje vreme. Sašije, tako je, potrudit ćemo. Ja nema šanse da bih mogla da uđemo, ali meni je Snek pogled i noge dovde. Ne, taj stav ceo, pa taj, što bi rekli ono... Ne, to ono što kažu posture. Pa to, pa ne ove na ramenice, pa izgleda kao da vežba u terali struk. Stvarno, te noge... Ali pazi, to je žena koja baš... Ima li neka žena duže noge na estradi? Ne. Mislim da ona pobrena, tako nešto. Ona je number one. Bravo, gospa, Sneki svaka čast. Pozdrav za Pančevo. 10/10, da. 10/10. Mi smo svi dali... Zeleno. Prego što smo krenuli, da. Imamo sada i sledeću damu. Ja mislim da će to biti Bekuta. Sačekaj ćemo... Još jedna Frozen, ali ovoga puta ona ima neke rukavice, isto neki komarnik, rekla bih. Ja ne volim Bekutu u crnom, ja volim Bekutu u nekim, evo ako, može nekako kao moj sako, na primjer, žuta ili ne znam, ona je meni prelepa žena, prelepa, ali definitivno mora da nađe nekog stilistu, jer ovo mi je dodalo još 10 godina, ne znam, uopšte mi se ne dopada. Ja ću ovdje biti potpuno subjektivna. 10 godina od kada je znaš ili... 10 godina više od kada je znaš ili... Od kada je znam, znači 15. Ja ću ovdje biti potpuno subjektivna. Ja Bekutu volim, tačno žena džak na glavu stavila. Ona je takva jedna gospođa, takva jedna dama, takva jedna, takav jedan ljudski maksimum. Tako da što se mene tiče, Bekuta sa ovom čašom na glavi. Ja sam tražila da se komentariše odeće i garderoba. Okej, evo ja ću da ti komentarišem sledeće. Ana Bekuta ima određene godine i Ana Bekuta jako lepo nosi te svoje godine. Fenomenalno. Ana Bekuta se isto tako oblači u skladu sa svojim godinama. Povremeno i Ana Bekuta sebi dozvoli neki izlet, ali Anu Bekutu nikada ne bih mogao da zamislim u nečemu što oblači Nada Topčagić. Pa dobro, to ne, to ne. To je Nada, samo ona Nada i može da je. Da li se slažete sa mnom? Dajemo Ani zeleno svetlo. Ne, meni je, mislim, osim ukoliko ti ne smeta i sad ove rukavice, recimo, haljina, uopšte ni diskutabilna, kako kažem. Dobro, rukavice, to se oznoji. Dobro, ajde, opet oznoji. Dobro, ali to je isto svojevrstan modni trend među ženama. Ali čekaj, zar tebi ne izgleda ispijeno u crnom?
Zar ne stoje bolje neke... Ljudi nose crno da bi izgledali mršavije. Ona na njoj. Šta, to je bekutano. Šta me briga da li je mršava ili nije. Ja je volim, pa je volim. Nju je briga, pa to ti kažem. Ajde, se naoštrila. Dobro, ali vidiš, Ana Bekuta nikad u suštini... Ana Nado. Da, imamo još jednu Nadu, jel? To je to, Ana Nado, čista desetka. Da, zadovoljni smo, samo vi to lepo radite. I ono što je još lepše, dajte neku pesmu, niste dugo... Pa nije baš da nije dugo. Dajte koncert, molim. E, koncert. Dajte koncert, molim vas. Može koncert. Dobro, da. I crne haljine... Gde prelazimo dalje? Ajde, idemo dalje. Ajde, niste glasali. Glasali ste za mene. Da, da, da. Izvini. Evo, ajmo. Nije, volim je u bojama. Neću u crnom delu. Dobro. Dobro, ali ovo je radio. Super. Tu nema boje. Super. Nek se rastope boje. Ajde, Mico, iznenadine. I sledeća. Ajde sad. Sledeća je jedna kraljica. Lepava, lepa. Ona ima neku tuniku pink i ljubičastu suknju ili pantalone. Nisam sigurna, široko je dosta. Pantalone. Ja bih rekao pantalone. Lepa. Meni lepo izgleda. Lepo izgleda. Za svoje godine fenomenalno. Za svoje godine fenomenalno. Izgleda da se ne lažemo. Pa i osvojila je zlatni mikrofon, tako da što se lepave tiče. Ona u posljednje vreme često nosi ovakve odevne kombinacije. Često je u bojama, u tim nekim tunikama. Njoj to zaista jako lepo stoji. Žena je negovana, uvek ima sređene nokte. Da, to je ono što je karakteristično za nju. I ešarpicu oko vrata. Da. Ja bih rekao jedno nepopularno možda mišljenje. Možda vam se neće svideti. Ja, kad je Lepa Lukić u pitanju, imam utisak od kako ja znam za nju da je ona uvek bila nekako stara. Ali uvek je umela nekako to da nosi. Sad, jel vam se i vama to čini? Koliko Lepa ima godina? Pa ne znam. Nemam pojma, možda... Na primer, 80. Ne sećam se Starog Zaveta, ali ima godina i... Računam koliko dugo znam za Lepu, pa da vidim da li... Pa znaš od kako si se rodila. Svi znamo da su se. A to je bilo u prošlom veku. Pa znači, znam dosta dugo. Ali imala ona taj neki... stariji fazom, tako reći. Nije se ona nikad ono... Nije buđila ništa. Da se ne lažemo, nikad nije bila trendsetarka. Da. Ali sećam se, tokom 90-ih odjednom Lepa sedi u avionu s Perikom, peva Abre, rade, rade. Lepava je bila trendsetarka na drugi način. Ne u smislu isticanja koje kakvih atributa, već njen lifestyle je taj koji ona živela i koji je mnogo govorio. Ali ja svakako moram da pohvalim. Dakle, ona se oblači, to je ono upravo o čemu sam i malo pregovorio. Ona je isto tako jedna od retkih žena na našoj estradi koja ume da se obuče u skladu sa svojim godinama. Dakle, ona prodaje sve svojim glasom, sve svojom pesmom i šarmantna je u smislu zbog toga što duhovita je. Sad sam htjela da kažem. Užasno je duhovita, ume da se šali na svoj račun. A dobro, to sad kao pozitivno. Ajde, kako srpski jezik neguj lepo, pa duhovita. Duhovita, smiješna. Dobro. To kad ti dođe Severina na slavu. E, tako. Neće mi daći. Posvađale su se, neće. E sad, ja sam, ovo je znači bilo kad je bio ovaj... koncert Radio Beograda, a par dana kasnije ja gledam neke fotke i vidim ženu koja je iskopirala Lepa Lukić. Jel da? Nećeš verovati. Ko? Ili smo i istog stilistu, ili je Lepa... Ili se obraća u istom butiku. Znaš kako kad Leuša ona kaže, prva sam nosila. E pa Lepa je sada prva nosila to, a vidjet ću mi sada dosta mlađa, uhvaćena na aerodromu u sličnoj kombinaciji kao Lepa. Senida, ljubičaste pantalone i pink. E bi nekad rekao da njih dve mogu da se povežu? Ne. A to vidiš? Dobro, svaka čast. E, ali meni je Senida strava. Mislim, Lepa je strava. Skroz mi je... Šta fali njen stil, da. Da, skroz. Ovo sa aerodroma, sad kad je dolazila zbog koncerta. Tako. Meni je to super. Ja podržavam te mlade. Senida je jedna od njih koji imaju svoj stil. I to ne mislim samo u vizualnom identitetu, već i prosto prepoznatljiva je kada je čuješ na radiju, u kolima ili kako već... žena, ti znaš o kom pevaču je reč kada čuješ njenu pesmu, dakle, ne liči ni na kog drugog i to je ono što je meni za svaku pohvalu. I ovaj styling, evo, ja sad mogu da kažem skroz. Meni žao što ja ovo ne umem da iznesem. Naprimjer, ne može ni ovo svakome da stoji. Iako se tebi izgleda kao da je ona otvorila orman i rekla daj mi ovo i ovo i kao sad ću je to da obučim. Ali bi mogao i nju da zamislim u onom Nadinom. E, to je to. To je to. Slična energija. Jel da? Da, poprilično slična energija.
Čija slična energija mi? Nada ima mišiće da otvori vrata. Nekad ne mogu da razumem ni jednu ni drugu. Zato i kažem da su jako slične, ali su i pozitivne, smešne. Smešne. Duhovi. Hoćemo glasati onda za... E, ajmo prvo Nada. Zanjeli smo se u komentarima. Lepa Senida. Lepa i Senida. Lepa i Senida. Jednoglasno. Sve reko. Jednoglasno. To je to. Ja sam izvukla samo najzanimljivija. A ove dame ostale, tu je bilo lepo obučenih žena stvarno i muškaraca, ali je bilo dosta botoksiranih nekih ljudi. Ili da? Da, pa ima na Kuriru, može svašta da se pročita. A čekaj, kako recimo nisi imala ni jednog muškarca ovde? Nisam ga želala. Želala sam da ovu emisiju posvetim samo ženama. Neki poseban razlog ili... A, ženska solidarnost, ono čemu smo pričali. Pa kakva solidarnost kad posaš ništa ti se ne sviđa? Pozitivna kritika, znači nisam ja rekla da je užasno, samo da želim da vidim tim bojama. A čekaj, je li bio neko od muškaraca na tom, na prvo veče, drugo veče, koje... Bio je jedan o kome se piše danima. Mitar Mirić. A, Mitar Mirić i njegove bananice. Da, zbog botoksa i svega. Rebotoksirao se to. I zato mi je bilo glupo da stavim kao stylinga, čovek priča o licu. Pa dobro šta, repetirao je ono obrve koje stoje ovde i to je to. Spreman je. Pa ulaže. Mislim, video je i neke druge kolege svoje, poput Kebe, koji neprekidno ulažu u sebe na taj način. Pa dobro, Keba je tetovirao i repetirao, razumeš? Znači, moramo da... Znamo kad je granica. Ali meni je zanimljivo, na primjer, to sam teo da se osvrnem kao muška moda, da naši muškarci u suštini na sceni nisu nešto naročito kreativni, inovativni. Bajaga, recimo, koji se to veče pojavljivo, to sam čuo da je pravio skandal u backstage-u kako nije teo da obuče sako. Pa, brate, mili, na jednoj si svečanosti 100 godina i nekakve, ajde, kaže, doslovce institucije. Kako se pojavio u majici? Pa, Bajaga je Bajaga. Pa ja volim momčila. Ti voliš moje? Volim momčila, ali ne znam, kako se pojavio, stvarno? U crnom. Ne, to je to. Ali nije sako. Ali mora da nosi crno. Znači, on mora, zato što su svi reflektori upereni na njega, a znamo kako Bajaga svira gitaru. Tako je. I on kako se oznoji... Ali on divne čovek atmosferu, sve jedno, Bajagu vole i... Ne, tako je. I stari i mladi. I ja bih želeo isto da pohvalim mladu Nevenu Božović, koja je čak dobila priliku da to veče otpeva pesmu Princeza sa Dadom Topićem u čast... preminule Slađane Milošević. I Nevena je to fantastično iznela i lepo je čak bila obučena. Žao mi je što nisi i nju... Želela sam ovu stariju gardu. Želela si stariju gardu. A na mladima sve je to. A ja bi za Nevenu, evo ovako. A za Nevenu bi svi pozeleneli. I za Mitra, ajde neki. Tako je. Ta za Mitra. Ajde, pa šta, ulaže... Smo rekli malo pre, ulaže žena u sebe. Pa neka ulaže i Mitra, šta mu sad? Okej. Šta kao, žena neka ulaže muškarca. Olivia, molim se. Šta, muškarac ne može da ulaže u sebe? Milice, sve što se ulaže treba da ima smisla. Razumeš da ima smisla, čovek izgleda baš smisleno. Ajmo mi na prilog. Kao da ga je moja ćerka starije trtala. Da prekinem ovu diskusiju. Da, nek nastave, one ja te slušam. Idemo na prilog. Verujem da će ovo biti još zanimljivije. Šifra Rade i novi dečko. Zagradi, ko te vozi? Ko te čeka kod kolima? Ko te prati kući? Ajde da vidimo. Rada Manojlović je ekskluzivno za Stars specijal po prvi put govorila o svom novom dečku, Vladimiru Rankoviću, koji je u pesmi koju je za pevačicu pisala Marina Tucaković napisao muške delove numere. Pored toga, Vladimir je i u spotu poznate pevačice i to za jednu od njenih novih pesama. Rada nije htjela da prikaže u potpunosti svog izabranika, ali u jednom delu spota za pesmu Rastaju se pojavljuje se njegova ruka. Specifične tetovaže odale su novog dečka. Inače, pevačica je vrlo srećna u ljubavi, a evo što je ispred naše kamere po prvi put rekla na tu temu. Koliko godina ti ima dečko i oženjen? 38, ali tako? 38 čega? Koji dečko? Pa tvoj onaj oženjeni, a? A, misliš pa kada, vidi, ja sam neko koji dovoljno vredi da bih, mislim da bih mogla da sad da prošetam jedno 20 slobodnih bih mogla da zavedem. Zašto bi meni, bez lažne skromnosti, zašto bih ja tražila nešto što je zauzeto? Mislim da to onako malo mi smetio i ti nazivi oženjen. Vidit ćemo, mi se družimo, on je moj vozač i to je to. I nije oženjen?
I nije oženjen, naravno. Jao, pa, ali on neka ekskluzivica sad na kraju bila. Zgodan, da. Jeste li je pobegao da ga ne vidite sad? Što bi rekao Đole Đogani, mora da se zna ko je bio prvi, a mi smo bili prvi koji su saznali da Rada uopšte ima novog dečka. Hvala našem Ivanu Gajiću što je popio kafu sa Radom. Da, i Rada se zbunila, oženjen, oženjen, ali... Čuli ono kad kaže 38, kao čega? Pa centimetara, najbolje da ima, ajde, Rado, ne izmišljaj, molim te. Ne bi bilo živa. Ajmo na temu broj 3. Hoću život, bolji život, da ga zgrabim. E, da, da, svi mi maštamo o nekom boljem i lepšem životu. Za njega radimo marljivo svakog dana, dok se u nekom momentu samo ne probudimo sa stečenim uslovom za penziju. Oni koji su život proveli pevajući i pametno ulagajući, njih glava ne boli. Možda samo od cifara na tom bankovnom računu, da. Nećete verovati, ali nekim poznatim ličnostima na račun svakog meseca ležu čak 3 penzije, mašala, a uz to neki ubiru plodove i kroz privatni biznis. Danas smo za vas istraživali ko to sa estrade u svojoj trećoj dobi mirno uživa u pravom ostvarenju ne američkog, nego srpskog sna tom boljem životu. Ali pre nego što krenemo o tome da diskutujemo, ja bih rekao kako si me podsjetila na Ljiljanu Stjepanović iz Boljeg života kada si ovo rekla stečenim uslovima za penziju. Bukvalno sam zamislio kabinet druga Jataganca. Ne, ali evo zašto pričam o ovoj temi, što nam je bila inspiracija, ova vest koja je izašla Verica Šerifović. Verica Šerifović. Majka Marija Šerifović. Verica. Majka i baka. Molim vas, evo pogledajte. Verica, dobar dan. Vaše lepe strane, tako je, to je ona. Ona u posljednje vreme nije toliko sad u medijima, na javnoj sceni. Ona se posvetila svojoj, pa eto mogu da kažem, najlepše ulozi, ulozi bake, vodi račun o svom uniku Mariju, ali eto, izađe ta vest da ona, pošto je nešto više od godinu dana u penziji, ima ta redovna mesečna primanja i sada je otkrila i koliko. Pa evo ja, da ne bi mnogo baratala sa ciframa, znači ukupno 39 godina uplaćenog radnog staža, dakle 27 u Srbiji i 11 u Austriji. I sad koliko to dođe? Sad će neko da kaže 8.000 evra mesečno, čim je Austrija. Znaš kako to? Pa srpski sindrom, odmah idemo, to su kese, to su džakovi para. Znaš? Znam. 35. Znam. 1.000 dinara. Da. A austrijska malo manje dođe oko 250 evra. I znači... Sad je primila duplu, kaže 470 i ova srpska, sve u svemu, je li to onda neki bolji život? Ili zapravo oni od svog rada, to su godine i decenije pevanja i turneja i tako dalje, ljudi su radili, zaradili, ko je pametno štedeo. Pa valjda ima neki štek. Sada, ko je pametno štedeo, ta ima i štek. Ali čekaj, zamisli ti sad... Da Verica nema tu austrijsku penziju, koliko bi njena regularna penzija bila u Srbiji? To je onako malo poražavajuće, iskreno da budem, zato što ja sam i stava da stvarno ti ljudi koji su doprineli srpskoj javnoj sceni na pravi, kvalitetan način, moraju da imaju nacionalnu penziju. Lepa Lukić je ima, je li tako? Lepa Lukić je ima, doći ćemo i do Lepe. Ona mi je prva pala na pamet, ali pričat ćemo tek o njoj. Ali ajde, ja ću da vam kažem samo podatak da je... Sad zvučim kao dnevnik ovde. Kažite, kolega. Zoran Mihajlović. Molim vas, recite. Prosečna penzija u Srbiji u julu mesecu iznosila je 45.709 dinara. Tako da možda to možemo sad da imamo i kao parametar da vidimo ko je to od poznatih ispod proseka, a ko je iznad proseka. Ja ću biti ispod proseka. Ja nisam od tih koje pametno ulažu, zato što sam ja za žena preduzetnica. A ti si volela koverticu, a? Pa nije, ja sam žena preduzetnica, gori mi gazda od same sebe. Ne treba. Prijavila sebe na minimalac i ulazi. Pa čućemo se kad odem u penziju. U penziju, ona je, znaš, kao starostna doba, to se sve više i više pomeni. Pa šta je to za par godina? Pa neću to ni dočekati. Pa ajde. 4-5 godine. Dobro, znači onda dođe smo do toga da bez ove zapravo sa tih srpskih 35.000. 45.
Ali ona bi Beričin kao da, 30. Bi bila ispod, tako je. Ajde, dok neću da pređem odmah na sledeću ličnost, nego hoću samo kratko da vas pitam, šta mislite ko zapravo živi onda od poznatih taj bolji život? Ko vam pada na pamet onako na prvu ruku? Ti si rekla lepa. Pa možeš, da, zato što mislim da Lepa ima lepu nacionalnu penziju, ali mislim da i ona nešto uplaćivala. Ima tri. Ima neke, eto, vidiš. Ima tri. Da, ona je od muževa, ili tako nešto? Jeste, jedna je kanadska od muža, tako je. Zorica Brunček dobila penziju, ona još nije otišla u penziju. Je li ona dobila nacionalnu? Ne mogu sad da se setim, ali ja mislim da će Zorica svakako lepo živeti u penziji. Ja mislim da Zorica nikad neće otići. I tati je. Pošto to da kažem, žena radi punom parom. Tako je. I tati je. Ali vratio bi se na ono što si ti takođe malo prepomenula, kaže, kako si rekla, ono kao, su štedeli. Aha, za štek. Da. Taj štek je meni bio onako baš da razmišljam o tome za vreme COVID-a, kad su pevači ustali pa kaže kao mi nemamo. Nemamo, pa, tako je. Pa nisu ni brojni građani imali u tom trenutku. Da, bilo je teško pevačima zato što nisu imali mogućnost da pevaju negde i tako dalje, ali svakako zarađuju više nego prosečan građan. I negde mislim da je bilo neumesno u tom trenutku da se oglase i da kažu kako... Je njima najteže. Njima najteže. Sad ko se nije opametio, neće nikada. I to je samo dokaz da nemaju pojma da raspolažu novci. Ja ću sada da citiram svoju majku koja je uvek govorila štedi, Ivane, štedi. Aj, sećemo se ti Rahelu Ferrari, ću da mi znam. Štedela paru na paru. I šta si uštedela? I šta si uštedela? Ništa. Istina. Ajde da vidimo ko je još uštedeo, ko je bio pametan, šta je radio. Zlata? Zlata Petrović. Dobro. Zlata Petrović je jedna od onih koja je... A, nju je Saša naučio. ...obezbedila na vreme. Ali nije, konkretno, izvinite, u ovom slučaju, Saša baš kad je ovo nastalo, nije imao prebijeni dinar. Istina, tačno. Ali stvarno, bukvalno prebijeni dinar. On je o tome pričao. Baš je bilo napeto. Ali pogledaj hodio. A ti si ga slušala pomno. Ja volela, bre, horoskop pesma, pa šta je s tobom? Bože, svašta. Ne, kako ide? Neko je strelac, a neko neko je vaga, a na korak, ooo, pješe svašta. Dobro, nego ajde da se vratimo na ove novce. Izvini, kad bi živao od YouTube pregleda, a da, on je već milioner, ništa, izvini. Ništa, pusti sad to. Kad bi živao od YouTube pregleda, u to vreme. Izvini se. Pazi, Zlata je bila pametna, ona je godinama uplaćivala novac u taj penzioni fond. I rekla, evo citiraću, kaže da imam 1000 evra penziju, živela bih dobro, a od ovakve kakvu imam, onako. Inostranu penziju je, kaže, uplaćivala, to je rekla svojevremeno za domaće medije. Doduša nije se izjasnila o tačnoj cifri, ali nam je bar otkrila da 1000 evra nema. Dobro, znači 1000 nema, a ovo kako je rekla dobro, to je trojka, to je ono solidno, znači to je nekde oko 500. Pa tako ne. Znači iznad prosjeka. Po mojoj slobodnoj proceni. Iznad prosjeka. Zlata... Čekt, pametno. Evo, idemo zeleno svetlo za Zlatu. Dobro, može, može. Svi dalje rade. Bez obzira na te... Pa zato i kažem njih sad trenutno što održava. To ti je teror mladosti koji svi živimo. Znači, odeš u penziju i jedva dočekaš da odeš, da ne radiš ništa. Ne znaš šta ćeš sa sobom. I onda kao daj da zaradim još. To je to. Ja ne znam. Svi neki influenceri, svi... To je to. A što je najcrnje, njima super ide. Njima super ide. I super zarađuju, razumeš? Da, da. Ali dobro, Bože moji. Pomoćili su se na vreme. Znaš koga si se dotakao maločas? Kebe. Kebe, da. Keba. Keba ne voli da priča toliko o godinama. Doduše, ne voli čovjek mnogo da priča ni o svojoj zaradi. Tako da neću ni ja sad reći koliko godina ima, nema veze. Kebo, znaš da te volimo. Ali što bi se stideli i godina. Mislim, kakve sad to veze ima, koliko godina imamo. Dobro, kao, mislim, ne pitaj ni... Teror mladosti, ja ti kažem. On mesečno prima 46.000 dinara. Još jedan iznad proseka. Za... I sve to potroši na kozmetiku. Keba tako ulaže. Tako je. Keba ne troši, on ulaže u kozmetiku. Tako je. Da kažemo godine da mu pogodimo, zato što sve mlađe i mlađe izgleda. Bravo, bravo Dragane. Bravo Dragane. Ja gledam ko je Dragan sad. Svi zaboravili Kebino ime, to to. Bravo Dragane. Dobro, bravo za Kebu. On ima i taj duh neki koji prosto nosi sa sobom. Nekako to što si rekao ti malo čas, duhovit. To, to, to. Duhovit i non stop pogledalca. Stalno pogleda. Olive me tako pogledala, mislim da će mi sad će mi nadenuti. Upisat će me u telefon Ivan Kleut Keba. Ili Dragan. Ili Dragan. Ko voli Kebu, svi volimo.
Pa, a, za ulaganje. Kebab, za ulaganje. Ojić, kebab. Dobro. E sad, kad smo kod ovih koji pametno ulažu i kad smo kod te čuvene lucky number three ili ti trojka ili ti tri penzije, tu se ubraja i Mile Kitić. Doduše, on da samo živi od penzije ne bi se baš nešto preterano usrećio. Bez obzira što ima tri. Pazi, bosanska penzija 62 evra. Zato što je žive u Sarajevu, pa je uplaćivao i penzijono i socijalno. Ajde, ja ću sad da ti objasnim. Aha, dobro. Mile Kitić jeste, on ulaže čovek, ali on je to... Možda je on tu svoju ušteđenju, tu penziju, ubrizgo sada u sebe. Znači, botok, papak... Preće biti u martu. I sklon... Pa mora čovek da... E, smo rekli da je pametno ulaganje ono što se vrednuje. Šta je bilo? Bile turbo injection. Jedan sebe, drugi u ženu. Tako je, bravo. Čerku, investicije. Jel imaju u Dominikani... Jeste, imaju... Teško da je išta mogla da... Velike, jeste, imaju. Šta sve možeš sa 62 marke ili evra? Ja ti kažem, on je to sklonio na sigurno. Pa zato obrve sad ovako, ono... Šuške se sad tu... Ne vidimo od naočara. Zaista ne vidimo od njegovih naočara. 62 evra je jedna zona, jedan mesec, treća zona, treća zona. I nakupi se tako. Tako je. Vi se smijte, ali sa 62 evra čovek ima nekretninu u Dominikani. A ti idi dve nedelje na godišnji odmor plaćen. Pametno ulagao, pametno ulagao. Kaže, ali od naše penzije ima 70 evra, pa može da skupi i za ručak. Pa izvini, na šta je bio prijavljen? Na šta je prijavio sebe? Prošle godine se prijavio šta? Ima staž od 2,5 meseca. Prima nešto i nemačke penzije, ubroju i to sad. 1700 evra. 22 evra. Čekaj, koliko on na kraju imate? 12 evra s PDV-om, kako je krenuo. Znači sve niže i niže. Znači, strašno, stvarno. Za nemačku penziju se nije izjasnio, to ne znamo. Ali ovo je 62. Ali da se požali ovde, nema se. Ne, ali on stvarno čovek više puta ističe i u medijima da je od onih koji vredno rade, koji pevaju i baš tada kad si pomenuo koronu, kad su se svi, mislim, ne mogu da kažem, svi pojedinci žalili kako nemaju od čega da žive, on je bio taj koji je rekao, pa pobogu ljudi, šta ste vi radili svih ovih godina, decenije, evo ja 50 godina na sceni. To je pravi domaćin. Radio za radio. On stavlja negde na stranu da uloži kad bude trebalo. Tako je. Ima za crne dane i treću dobu. Izvinite, ja sam i dalje kod one nemačke penzije. Zamišljam koliko bi to moglo da bude kada dove od 62, ova 70, a on tolike nekretnine. Ali ne samo to, nego znači, koliko on na kraju ima? Može u Ginisa da se upiše kao srpski penzioner? Svakako, najsiromašniji penzioner u Srbiji, Mile. Koji letuje na Dominikani. Svakako je rekorder sa tri penzije. Poseduje. Svakako je rekorder sa tri penzije. Dobro, Mile, molim te, otkri nam tu treću. Mile, da ćemo se pobiti. Ajde. Doći ćemo do te informacije i prvo ćemo sve da otkrijemo ovde. Zbog mene, molim vas. U Star specijalu, specijalno zbog Olivije, molim vas. Neće zaspati. Nego, Saša Popović. Dobro. Od YouTube-a zarađuje. Od horoskopa do... Ovo je legendarna izjava. Molim vas, moramo da čujemo sada šta je rekao. Baš povodom penzije. Živela penzija. Pa da imam i 10-15 hiljada penziju, ja bih bio zadnji. Koliko vam je beše penzija? 102 hiljade. 102 hiljade. Na što je trošite beše? Na što je trošim? Struja, voda... gas, mislim, grejanje, bazenđija, vrtlar, kućna pomoćnica, šofer. To je to? Ode penzija dok si rekao keks. Ne, ali ode penzija dok si rekao keks i kadar na Rolex. Ode penzija kod da je nije ni bilo. Obožavam Sašu, obožavam njegov duh, mozak, preduzetnički duh. I ničak se ne odriče. Ode penzija, ali meni se sviđa ovo. Ode penzija na njegov lep život. Tako je. Zašto si radio ceo život nego da uživaš u penziji? Ako to znači da treba celu penziju, pritom on i dalje radi. Sami si sad da bude Saša s kosilicom, pa nemoj me zezati. Pa dobro, što da se relaksira, ali ako ne mora, pa što da radi? Doktor. Jeste, ozbiljan mozak. Mozak operacije. Želim da budem penzionerka kao Saša Popović. Ja rekao, hoćeš da se udaš za Saša? Ne. Izvini za uzeti. Ne volim tako, ne. To amatoro, ne. Ne zanima me. Sreća pa ti njega zanimaš, znači. Olivia, ti znaš da mi šalju razni moćni muškarci poruke. Ali ti uporno odbijaš. Zato što su stariji od mog deke, mislim. E, to je onda okej. Saša nije jedan od njih, hvala.
Oda ste vi opet. Nizvodno. Ništa. Čekajte da vas vratim u kolosek. Hoćemo preduzetnički duh Saše Popovića. Znači, svakako pohvala za Sašu. Nema šta, mislim, jedan je Saša Popović i to je to. Jedan je i vrtlar. Jedan je i vrtlar. A jedna je i lepa. Lepa. A evo šta je ona rekla o svojim primanjima i zaradi. Ne moram ja ni da pevam, hvala Bogu, ja sam uspešna, ja sam i zaradila, imam velika primanja i od Sokoja imam nešto što sam tamo napisala, to kompozitor dobija. Ima izvođačka prava, u majke Evro, sim je 38. Svaki 6 meseci ja primam novac za to što se moje pesme slušaju, što se puštaju i na televiziji, i na koncertima, i bilo gde da se puštaju, mora da je Sokoj da se prijavi. Znači, ja ne moram više da pevam što se tiče toga, da joj, nema posla, lepa, kako svi kukaju nemaju posla. Pa kukaju ovi mladi što nemaju posla, ali treba tek da zarade. A ja ne moram da više pevam, ja samo što volim da pevam. Ja odem u Kanadu, recimo, na 15 dana i imam tamo jedan etno restoran, mnogo lep, u Hamiltonu. I tamo uvek me taj gazda zove. Kad dolaziš, možeš kod mene dva vikenda. Znači, da pevat. Subota i nedelja. Subota i nedelja. I odradim nešto i šta imam tamo, pokupim što mi sleduje i vratim se. Gospodje rekla. Pokupim što mi sleduje. E, to što pokupiš što i sleduje, to je ta kanadska penzija. Je to onaj sistem? Ovako. Otvori torbu i lepa. Koji je moj deo? Koji je moj deo? Ne, a to je koliko ona ima? Tri? Tri penzije. Znači, ovo što je rekla što pokupiš što i sleduje u Kanadi, to je ta od muža, koja iznosi 1000 evra. A nacionalna je 60.000 i ova druga 90. A Boga mi lepa... Lepa je pobednik. Lepa, lepa. To je kad te hoće. To je kad te hoće, para. E, ali vidi, žena toliko godina peva, bilo bi sramotno. Šalim se, naravno, i treba, ja podržavam. I toliko godina peva i toliko vredi. I ona je bukvalno nacionalno blago. I glupo bi bilo da zaista ima manja primanja od ovih. I super mi je što je rekla, kao, ja uopšte ne moram više da pevam. Razumiješ, ona kao, zadovoljna sam čoveč. E, to je kad se baviš poslom iz pravih razloga. Tako je, iz ljubavi. Tako je. Tako da ovaj lepo, lepa. Želim mindset Saše Popovića i primanja Lepe Lukić. Do kraja emisije, puna šta će biti od mene. I letovanje Mileta Kitića. I letovanje Mileta Kitića. Nekretnine. I vrtlara, jel to što? I vrtlara. I bazenđiju i kuću pomoći. I vozača. Kevin Botox i Draganov, izvini, molim. Samo sve želim... Draganovu kozmetičku kolekciju. Samo ne želim mitrove obrve. Sve ostalo želim. Ali tu je Štekić. Pazi šta ti kažem. Tu je i pozajmica, koliko ja vidim, možda uloži i više nego što ima, tako bar izgleda. Dobro, dobro. Šta bismo ovde mogli da glasamo? Jeste moja tema, ali već smo davali lajkove. Da li ćemo imati više pametno ulažu? E, bravo. Da li javne ličnosti pametno ulažu tokom karijere i tokom svog života? Pa ne. Sad to zavisi. Iskustvo je pokazalo da ne. Zavisi. Znači, ovo sad mogu da vrtim levo-desno, ali mislim da uglavnom ne ulažu. Veći procenat je onih koji ne ulažu, a oni koji ulažu, ulažu jako pametno. Zapravo, ja mislim zapravo da poznati, mislim, mi kad kažemo poznati, evo konkretno u ovoj situaciji pričamo uglavnom o pevačima, ali mislim da oni ulažu tokom karijere u ono što je trenutno, dakle u pesme, u svoju garderobu, u nastupe, spotove i tako da, albume, te koje snimaju, zapravo više ne snimaju albume nego izbacuju singlove. Tako da mislim da bi mogli lagodno da žive i eventualno da razmišljaju o nečemu što bi mogli da sklone na stranu, od čega će živeti, kad odu u tu penziju. Pa nije, ima veliki procenat onih koji ulažu u smislu u taj neki pasivni prihod u buduće, tipa nekretnine, lokali i sve ostalo. Ali su procentualno onako u manjini. Mnogo je više onih koji vole poroke i noćni život i žene i kocku i svašta nešto. I samo baciš i onda kao mi da se recamo ja prvi. Nemamo vremena. A sad nemamo vremena. Nemamo vremena. Pa sad obrazloži. Treba ići na silne korekcije, operacije, smanjivanje želuca. Da ne pričam. Znam šta sledi, ali ne smem da pomislim da aludiraš na nju. Znaš ti koliko ljudi... Pa ne znam. Ja moram nešto ovdje da pročitam. Ok, ja ću onda da kažem da smo razgovarali sa našom čuvenom pevačicom Gocom Lazarević, pa ćemo sada i da vidimo šta je to Goca imala da nam kaže.
Ona je kao vino, uopšte ne stari. Međutim, u poslednje vreme je zbog svog izgleda u žiži interesovanja javnosti. Ne pričamo o zluradim komentarima, nama Goca Lazarević liči na nežnu barbiku. Nismo mogli, a da je ne pitamo, gde je Ken? Kenovi i igraju igrice. I mladi i stari bleje u cvamu neke krane. A mene to ne interesuje, zato ja neću takve Kenove. Hoću one koji će da igraju društvene igrice i da budu sami. Nije valjda da nema sreće u ljubavi. Pa ko bi rekao? Ništa nisam našla. Moja ljubav je muzika. A to ne znači da ne bih, ali ispričam samo šta se događa. Događa se šta se događa, ali hvala Bogu, ja sam Goca iz naroda i pevam za narod i ja sam naša Goca. Nedavno ispričala svoju ispovest o teškom odrastanju, a šta je ono što i sada leži na duši? Kako kad i kako šta? U suštini, ja sam svoju životnu misiju živim. Ja sam se školovala da bi bila sa ljudima, da putujem, da pričam sa ljudima. Ja sam radila u turističkoj agenciji, turistički vodič. A eto, znači, bila sam blizu, ja volim to što radim. Ja uživam u tome, i pored toga što sam se ostvarila kao majka, kao sve što sam želela, sam imala, ali nisam još dovršila. Mam ja još to, šta ti je samo 50 godina. Potom je razgovor pošao u neočekivanom smeru. U poslednje vreme brojne pevačice finansijski spas pronalaze ulaskom u reality. A da li bi Goca pristala nekada da bude deo takvog show programa? O čemu pričaš ti? Pored Vidovdana, koji je došao do vrha, nema kud dalje, da ja idem u reality. Ljudi, može da pišete o meni šta god hoćete i da pišete šta god hoćete. Ja više nemam straha. Šta ja mogu sada da pogrešim? Šta sam ja da pogrešila? Šta nešto, šta nije u redu? Svi smo mi ljudi, je li tako? Ali svi želimo da budemo uspešni u svom poslu. Ja mislim da sam ja uspešna, jer decenije pesama koje se pevaju, ne kao najbolja, nego karizma, dato mi je nešto od Boga. Data su mi deca, sve mi je dato. Ne moram ništa, mogu sve. Ćao! No šta, ja sam čula malo prošlo. Ćao! Koleginica kaže nežna barbika. Goca je sve samo ne nežna barbika. To je ja sam pomislio da je rekla nežna babika. Možda je babika, ali stvarno ne znam što je bilo što je ovako ljuta. Ali je agresivna. Zato što je sve dato. Ne, meni je simpatično kako je rekla. Kaže, ja sam naša Goca. Ja sam naša Goca. Hvala ti što si naša, ali nemoj da si toliko ljuta. Mi si vikala na mene, Goco. Baš sam se uplašila. Ništa, nisam loše mislila. Čak se nisam ni oglasila. Goca nam je taman dala lep šlagvord za tvoju temu, Olivija. Da, da. Sad ćete da čujete i o čemu se radi. Vreme za temu broj 4. Otkada se na našim malim ekranima 2006. godine pojavio format reality show programa, mnogi anonimni ljudi do tada postali su deo srpskog show biznisa. Ekspanzija reality u Srbiji omogućila je privremenu popularnost učesnicima ovih TV formata. Kroz show programe prošlo je hiljade i hiljade takmičara, ali su samo pojedini uspeli u show biznis svetu. I dok su neki nastavili da grade svoj put ka vrhu, drugi su se vratili u anonimnost i pobeda im je donela samo finansijsku nagradu. Sa druge strane, pojedini i dalje pokušavaju da se probiju u svet show biznisa i tako zarade za život. Jedno je sigurno, svima im se život okrenuo za 180 stepeni, samo ne u istom smeru. Ko je najviše zaradio, ko je upropastio život, a ko procvetao? Danas pričamo o tome u susret jeseni i novim reality formatima
koji nas čekaju. Jeste li spremni? Što se raduje! Presrećeni smo. Još jedan isti vidi. Reality. Sa istim ukućanima. Ura! A ne, to ćeš da pardoniraš. Imamo i neke novitete, imamo i neke nove ljude koji će ući, od kojih možda niste očekivali. Polako, ne trči pred rudu. Pa, moramo da se prvo posvetimo onima koji su u realityu večno. Dobro. Jedan od njih jeste Lepi Mića. Da li vi možete da shvatite da je Lepi Mić u realitiju 11 godina? Evo, na primjer, Lepi Mić. Pogledajte! Aj, Lepi Miću. Ja sam htjela da kažem samo 11, Lepi Mić je stvarno lep. 11 godina, to je dete, kako ti reče, peti razred. Ili ako računamo od početka osnovne škole, Lepi Mić je, znači, treća srednje škole. Sledeće godine Mić ode na faks. Iškolovo se čovek praktično. Ovde stvarno izgleda kao da je iz srednje škole, pogledaj to. Gledi styling. Da, pa da. Krenuo na tekmicu, dobro. Ali pa Benjamin Button. Skakavac. Kao pauk neki. Dobro, dobro. Ne, ali zaista, znači, ljudi, 11 godina u realitiju. Pa znači, šta je bilo, Ivane? Javljaju mi iz režije nešto smešno, pa... Pa podeli se nama, pa ako smeš. Ne smeš. Dobro. Okej, vratimo se Miđi. Kakvom takvom, ali Mići, 11 godina si u realitiju. To je po nekih 10... Ti imaš 2 meseca pauze. Ti si sakupio, ja ne umem da sabiram, nešto sitno si sakupio u realnom svetu. Šta se desi sa tvojim mentalnim sklopom umeđu vremenu? On kaže da je on u realitiju nije zaradio toliko koliko se piše, a svi znamo da mu se ćerka školuje negde preko. On toko ono, znaš, ko ono nekad tera dok ne dobije muško. E, tako i sad ovo on je u realitiju. Pa šta više da istera čoveče? Dok ne dođe do te zamišljene sume koju nikako da dobije. Pa zato se i zove zamišljena, zato može samo da je zamišljena. Ja mislim da je on u tom realitiju zato što on više ne može da se snađe u spoljnom svetu. To sigurno. To su i pričali neki reality učesnici, na primjer Matora, ne znam da li date, nebitno. Ona je rekla da ona ne zna da funkcioniše u spoljnom svetu. Ja stvarno verujem. To ti ljudi... Da ona se ne snalazi. Zamisli ti da živiš pod ovim reflektorima 24 sata. Doduše, ponuđeno im je neko parče neba. Dakle, ti si zatvore neprekidno. Da. Mislim, ne, ja i dalje pokušavam da razumem šta je Mići razlog osim novca. Pošto on kaže novac nije. To je psihološka igra i on tamo... A šta bi Mića radio da nije u realitiju? Šta, on je poznati muzičar. I ozbiljno nastupa, vidimo. Da. Ovaj, otkazao je to. Mislim, ne nastupa trenutno iz tehničkih razloga, jer tehnički niko nema da ga sluša, ali... Zavili bi ga u Puls Srbije da tamo otpeva nešto. Ne, stvarno, dobro, eto, ajde, 11 godina života ode tamo, on će tamo dočekati duboku starost, ne ovu koju je trenutno, nego još dublju. Ako nastave sa reality, kako sam se uspaničila... Polako, smiri se, Olivija, neće Mića biti... Neće Mića pobeći nigde, ne. Dobro, Mića je, znači, jedan od onih koji je tamo zbog novca. Ako mene pitaš, iako on tvrdi da on nije uzeo sve te pare koje mi mislimo da jeste. Dobro, svaka čast Mićinoj ženi. Treba izdržati bez muškarca 11 godina. Znači, nije Mića tamo od svoje 70. do 80. već je... Kako bi meni... Vidi, je li on tamo... Znaš ono kad kaže ono kao stage persona ili ti osoba za javnost i imaš privatni deo sebe. Sad, da li na njegovoj adresi u toj kući sa tom ženom živi onaj Mića koji psuje neprekidno? Pa, sigurno, zato što nema šanse da se ti sad snimaš 24 sata, odnosno da te snimaju i da ti u toj meri kontrolišeš svoj ego, svoje emocije, svoje ponašanje. Šta god da je njegova uloga tamo, ja njega ništa ne razumem. Stvari, njegovoj ženi je strava, jer ona odmara mozak onda, ako je on takav i kod kući. Ali, zašto pitam ovo? Zato što oni svi potenciraju... Zato što on kad izađe napolje, on je propituje. Ali oni svi potenciraju uvek kako su reality igrači. Samim tim da zapravo oni tamo nešto glume. Ne možeš da glumiš. Ja mislim, moje mišljenje je da ne možeš da glumiš toliko. To mi reci. Možeš u nekoj meri. Znaš, ono kad se foliraju u početku, pa trepću, pa sve su fine, pa ovo ono. I onda dva dana kasnije... Tebe molim, kaži šta znaš, nemoj da čekaš poslednja 2 minuta teme. Tako, eto. Možemo samo, evo, da vas, evo, na čemu treba da vam bude fokus. Da pričamo o onima koji su pre realitija bili onako.
Ni tamo, ni vamo. Nisu bili neke vanserijske zvezde, ali su onda ušli u reality, pa na ovaj ili onaj način isplivali. Jedna od tih osoba jeste Sloba Radanović. Da se ne lažemo, on je ušao kao zvezda jednog show programa, muzičkog show programa, i u realityu je uspeo sve. I da se razvede, i da se zaljubi. Da sam te da kažem, on je ušao kao ta zvezda muzičkog show programa. Ušao je oženjen, pa je onda, jel te, ono, Sloba malo tu našao zanimaciju. Pustio zov parenja, onda se... Tako je. I Sloba sada hara... I sad je pevač. Tako je. I to ozbiljan pevač. Imamo mnogo mi tih pevača. Ali on ima ozbiljnu cenu. Puni klubove, peva i privatno, znači zarađuje ozbiljne pare. On je profitirao zapravo posle. On je definitivno pametno sve odradio posle realitija. I nije mu se... Uključujući i razvoj. Znaš što je tu dobro? Što nije ušao posle opet u realiti? Jer mislim da oni upadnu u taj začarani krug. Kao, oslade im se lake pare. Još jednu samo sezonu, izguraću ja to. E onda, ajmo samo još jednu i to je to, ja više neću. I onda opet povećaju honorar. Pa, e, samo još jednu da... E, ali nije, mislim da kod njega... Lepi Mića, zato oni juri tu... Mnogo lepi Mića. Mislim da je kod Slobe i Ole radio racio, zato što je on sebi život baš onako zakomplikovao. Tako ćemo to nazvati u tom realitiju. Znači, stvarno je čovek za tih par meseci koliko je bio tamo uspeo sve. Baš sve. Pa dobro, uspela je i bivša supruga, jel te, da se razvede od njega, da ga ponizi u tom realitiju. Da promeni zanimanje, da postane više. Dakle, bivši par Radanović je... Izdominirao i zapravo su u stvari oboje profitirali od tog realitija. Koliko god da je tužan povod za sve to. Dobro, ali nije Sloba jedini. Još jedna estradna umetnica, mislim pevačica, je ušla. Nije da nam je bila nepoznata, naravno ne bi ni bila tamo da je bila nepoznata. To je Teodora Džehverović. Recite vi gde je Teodora sada, a gde je bila kada je ušla? Od za drugarke do pevačice. Ne, ali je bila u skandala sa tamo nekim... Moćnicima. Moćnicima. Ona je u stvari postala popularna zbog one fotografije i snimke gde peva Ćazimu u krilu. Tako je postala poznata. Ako mene pitaš, ona je postala poznata i popularna zbog Mama Goce. Ne, nije Mama Goce. Šta nije Mama Goce u realitiju tamo postrojavala? Mama Goce je ušla da bi spasila svoju čerku posle tog snimka i fotografije. Šta je sve već? Kako ne ulete Mama Goce na jahtu? Da je spasi s jahte. Nije stigla, nije stigla. Kasno majka stiže. Radila je taj dan. To je ono, vidiš kad majka zove kad si mlada pa pita gde si Milice. Tako je, hvala mama što pitaš, ali nisam ko će Azima, hvala. Još, Nado, još. Ma neću. A dobro, Teodora, još jedan primer kako je pametno odigrala i kako se profitira, zato što je bila u realitiju, pre toga isto u muzičkom takmičenju. Potom, evo, baš ovaj spot koji gledamo je izašao tada dok je bila u realitiju, tako da mislim da ona to sve unapred smislila kako će i šta će i u kom trenutku. I prosto kad se to završilo, ona je nastavila sa svojom muzičkom karijerom, nije više ulazila u realiti, što se izgleda pokazalo kao dobar recept. To je ono što ti kažem, probali smo uvijek. Ona je iskoristila to kao odskučnu dasku. Jeste, da, na pravi način, ali stvarno, jeste da je tu bilo malo onako, povuci i potegni, dok je trajao taj realiti, ako se sećate uopšte, ali je sjajno iskoristila i evo sada je tu. A tadašnji dečko ostade i dalje. Mislim da je to jedino što ona nije isplanirala kako treba u tom realitiju. Znači sve je isplanirano u smislu karijere, daljih poteza i to, ali zaljubljivanje... Dobro, brzo je prošla ta ljubav, nije ništa strašno, nije izgubila baš nešto. Pa dobro, ali ona je zato tu gde jeste, a i taj bivši je sada tu gde jeste, ponovo u realitiju. Tako je, ne može. Ispane iz nisu jedini, da ne bude da samo pričamo o tome ko peva, ko ne peva. Ima jedna koja mnogo voli da peva, a ne ume. Ona je takođe u realitiju 200.000 godina. Da, ja sam rekla hvala vam što je držite zaključanu. Ona je Miljana Kulić. I koliko god se to nama sa sociološke strane činilo strašno, ona je stvarno od tog realitija sjajno profitirala. Cela porodica. Pa upravo to sam htjela da kažem. Niko ništa ne radi sem nje. Odnosno, radi, mislim, ona je u realitiju. Ni otac ne radi, ni mama, ni sestre ne radi. Radi sestra? Ne. Sestra fitness instruktorka radi. Dobro ima. Ali ima dve vrste. Salon ili je to samo bio neki posprdni video na netu? Nema ništa. U svakom slučaju, mama, tata, dete, svi su deo realitija. To mi je onako malo heavy, ali dobro, Bože moj. Vidiš, kad su ti reality programi krenuli u Srbiji,
to je onako više bilo kao neki, ajde da kažem, eksperiment, ono, kao Veliki brat i tako. I onda je to počelo da se širi, bilo ih je sve više i više i zapravo sve veći broj slučajeva se tu pojavljivao, ne bili uzeo svoje parče slave. I sada, kad pogledamo celu porodicu, mi smo, kad je krenulo sve zapravo da se to dešavaju ti rečnik, odjednom više niko nije vodio računa o rečniku, o prezentaciji sebe u nekom finom svetlu i tako dalje. E, onda smo rekli, šta je sledeće? Pa uvek smo mislili, ne može dalje. I ovde sad ispade da smo imali pravljenje deteta u realitiju, maltene porađanje u realitiju. A navodno ćemo imali smo lažna venčanja, doduše, to je bilo lažna, prak. Dobro, to je deo pravilo u realitiju. Ali moram na kratko, samo na kratko, naročito za one gledalce koji su propustili eventualno intervju sa Gocom Lazarević. Samo na trenutak da vas vratim na njenu izjavu, gde je ona spomenula svoje... Da li želi ili ne želi da li želi da uđe reality ili ne. I mislim da je to krucijalno za ono što će malo kasnije da usledi. Jeste, jeste, da. Jeste. O čemu pričaš ti? Pored Vidovdana, koji je došao do vrha, nema kud dalje da ja idem u reality. Ljudi, možete da pišete o meni šta god hoćete i da pišete šta god hoćete. Ja više nemam straha. Šta ja mogu sada da pogrešim? Ništa. Šta sam ja da pogrešila? Šta nešto, šta nije u redu? Svi smo mi ljudi, je tako? Ali svi želimo da budemo uspešni u svom poslu. Ja mislim da sam ja uspešna, jer decenije pesama koje se pevaju, ne kao najbolja, nego harizma, dato mi je nešto od Boga. Dato su mi deca, sve mi je dato. Ne moram ništa, mogu sve. Ćao! Mnogo je agresivno. Sebe, nekani, da je i meni rekla ovako, da mi se obratila, ja bih ovaj novinar rekao, jeste. Jeste, je to pravo. Možda bi, Angry Bird izgleda. Možda bi lepi Mića odustao do reality, da mu je onako rekao. Zašto je važno sve ovo što ste videli? Zato što, što kaže ona, možete o meni da pišete šta god hoćete i da pričate šta god hoćete. Mi nećemo ništa. Mi zaista nećemo ništa, ali ima ko hoće. I taj neko se zove Zorica Marković, koja je morala da replicira na sve ovo što je Goca Lazarević izrekla, a tiče se ulaska u reality. Pozdrav svim vašim gledalcima, imamo u studiju Ljubavi Zorka. Izjava Gordane Lazarević me toliko šokirala da ne znam što da kažem. Prvo, da promeni zubara, da ne šušti. Drugo, plastičnog hirurga da tuži. Treće, ne kokači umesto na zidu negde sliku Milutina Popovića Zahara. Da, tačno, Vidovdan je pobeda za vek vekova i to stoji. Sreće, sreća njena, njen bivši muž je to njoj dao, što je normalno. Ali Gordana, nemoj da se foliraš, išla bi ti i tekako u reality, da ne pričaš tako te gluposti, nego te niko nije ni zvao, draga. Volela sam je, poštovala, međutim, nije to prvi put da ona tako... Kaki, ne zajebati što bi rekli braća Bosanci, nego gledaj svoja posla, i nek ti da Bog još jedan hit kao Vidovdan, ali teško bez Zahara. No, zvali smo te Gugutka, a sad si Guska za ovu izjavu. Eto, toliko od mene. Gugutkice, Guskice. Lupetaš, ki otvoren prozor. Šta je reality? Strašno nešto, a? Pa svima vam je život reality, bre. Ako iko zna, znam ja. Ali, ja ne pamtim da je mene nešto skoro nasmelo kao Zoricina izjava, ali ne, ona je ako ja vas zanima da... kako nastaje reality, evo to ovako izgleda. I jednu jako važnu stvar, ne znam da li vam je to ostalo onako zapečaćeno u glavi, jednu jako istinitu i važnu stvar je rekla, svima vam je život reality, samo to narod ne zna, ali znam ja.
Znamo i mi. Znam ali i ja, narod stvarno, stvarno ne zna šta kažeš. Isto, Zoka neće da kaže ništa. Znam ja, isto kao i ja što kažu. Pa to je to, ali mi zbog posla kojim se bavimo znamo. Narod ne zna. Ali to je stvarno tako. Svima im je život reality pitanje samo dok ćete da gurate. Dok ima para. Šta li će se posle ovoga desiti? Da li će se napraviti poseban reality format za Zoricu i Goricu? Za Zoricu i Gugutku. A meni je super kod Zorice, te njene metafore, to kako ona smisli, ja ne znam odakle ona crpi to, to kako ona to spoji. Kreativac. Kreativac, ja, kako ti objasnim, mislim da samo, pročitala sam negde da samo inteligentni ljudi psuju, znaš. Mm-hmm. Ja sam u tom smislu doktor nauka, kao i Zorica Marković. Ja sam još na magisteriju. A, dobro. Ja toliko volim kad ta žena tako sočno opsuje, tako da što se mene tiče, neko ona večno bude u realitiju, jer ona uđe, ona njih sve postrojava tamo. Zaista je realna, nikad nije bila incidentna bez razloga, mislim, incidentna u verbalnom smislu. Tako da što se nje tiče, ona je blagodet realitije, jer je jedna od retkih koji možda se nasmeješ, znaš, njenom potezu. Je li ona upropastila svoje ime ili ne? Ne, ne. Ja mislim da je još više vole od kad je bila Rija. Nju mlađa populacija obožava zbog tih njenih nekih izjava i svega ostalog. Postane viralna dok kažeš keks. Da, da. Možda ti neki novi klinci ne bi čuli dve trećine njenih pesama, znaju one najveće hitove, ali kad vide o kakvoj legendi je reč, malo ih zagulica pa krenu da googlaju i vise po YouTube-u. Tako da, je li imate neko mišljenje o ovom, sigurna sam, budućem realityu? Ne, ovo će biti viralno i mislim, ona prosto formuliše svoje misli na taj način da ona je stvarno igrač i ona poznaje ovaj posao i zna šta će odjeknuti. Ona je, mislim, ja nisam ljubitelj onih ljudi koji se, znaš, kao neprekidno što na umu, to na drumu. Ili ono, ne moraš uvek da iskažeš svoje mišljenje, ali način na koji ona to radi, prosto krajnje simpatičan. Da, simpatično. Dobro, tako da ovo će da bude... Mada, ja mislim da ne bih volao da joj se nađem na putu kad se razgoropadi. Ne, ona pa tačno... Pa kad krene semenje da spominje. Zna da to, to. Ona tačno zna koga da pogodi sa čim, ko je na šta slab. I ono što mi je zanimljivo jeste da se ona ježi, ali bukvalno ježi kad god neko kaže nikada ne bih ušao u reality, to mi je fujo. Pa evo, a ona kaže, pa nisu te ni zvali za to. Tako je, tako je. Pa to je to, znači zna posao i zato je i zovu i ona je showman. Pa da, i sama je rekla da je reality jedna vrsta, ne jedna vrsta, nego psihološka igra i ona u toj igri fenomenalno pliva. Ali postoji i neki ljudi, Zorica će ostati upamćena kao fenomenalan reality igrač, stvarno imala neki veći ekces, ali recimo, kad bih ja sad vama rekla, ajde Ivan Ljube, znate ko je ono, kad bih rekla Mimi Đurović, kad bih rekla Arsa, dve trećine ljudi pojma ne bi imalo o čemu se radi, o kojim mi ljudima uopšte govorimo. A to su sve pobednici velikih reality formata. U vreme kada nije čak bila ekspanzija, kada toga nije bilo u ovoj meri kao sada. I ti ljudi su zaradili novac, nestali. Ja mislim da je tu problem zato što društvo više ne ceni te prave vrednosti, što ono bi se reklo, da kad neko ulaže u sebe na taj neki starinski, a za naše roditelje možda to i dalje ispravan način i za možda neke od nas, zato što je to mlađim generacijama dosadno i društvo to okarakteriše kao dosadno, znači ti moraš da budeš skandal majstor. Devojke se danas prozivaju raznoraznim imenima koja su jako pogrdna, nazivaju sebe međusobno prostitutkama, a onda posle kao, pa zašto mene niko neće? Na kraju krajeva imamo i viralne snimke mladića koji rade ankete po Knez Mihajlovoj ulici, pa dečko od 20 godina pita svoje vršnjake da li bi bio sa devojkom iz grada ili sa nekom iz sela. Većina njih odgovara, ove iz grada im služe, jel te, za sticanje seksualnog iskustva, kako sam to plemenicu rekao, a ove sa sela teče da žene, jer one su nekakvi moralni uzori. Toliko. Te moralne uzore nemamo u realitiju. Još uvek, čak i kad su se predstavljale kao moralni uzori, na kraju se ispostavilo kao kontra. Dobili smo starletutke. Starletutke. Tako je. Meni je uvek bilo fascinantno kako to sada...
Nekad smo se divili tom Ivanu Ljubi koji ne psuje i koji je jako fin, a sada se divimo i aplaudiramo devojci koja je priznala da je prostitutka. Kojim se divi? Kao... To je jako važno pitanje. Ne, čitam po komentarima ljudi koji gledaju reality, ne znam sada. I bukvalno su svi bili presrećni. Presrećni što je neko priznao. Kao, što ima tu lepo da se priznao. Kao, aplaudiramo na iskrenosti. Kamo sreći da nije dobro. To je samo jedan lep katalog. Tako je. Online prodaja. Tako je, pa da vidite. Da vidite šta imamo u ponudi. Apsolutno. Pitanje. Šta nas pitaš? Šta glasamo? Da li će Lepi Mića ostati večno u realitiju? Pa mislim, čekaj, pa naravno. Ostaće, pa ne. Da li će da odgovori Goca Zorici da napravi realitiju? Ja nisam izašao na ovo glasanje ovog puta. Bližimo se i onako kraju. Pa ne, ajde da nek Lepi Mića živi svoj život, nije u sferi moga interesovanja. A, mi smo opet stigli do kraja, kako da vam kažem. Hvala vam na divno. Lepom društvu. Da, bilo je divno. Bilo je i meni prijatno. I nedovoljno samo bih, sam oduševljena sa tim. Evo sad ćemo da čujemo i pesmu, malo nećemo, izaći ćemo malo iz okvira ove nedelje. Hvala što ste bili sa nama, vidimo se sljedećeg vikenda već. Sadržaj emisije predstavlja umetnički izraz autora. Svrha ove emisije nije omalovažavanje niti vređanje bilo koga, već isključivo zabava i humor.